Dragi prijatelji, dobrodošli u podcast broj 28. Kao što vidite, imamo dragog gosta. Prvi put u našem podcastu i imamo stvarno veliko zadovoljstvo. Slobodan Boškan, proslavljeni odbojkaški reprezentativac. Nema sigurno mnogo vas koji pratite odbojku, da ne znate ko je Slobodan Boškan. Takođe, nakon blistave odbojkaške karijere, krenuo je i u trenerske vode. Uspešan trener takođe, evo, trener Vojvodine, šampiona aktuelnog Banka Poštanska štedionica Super lige, a bilo je tu, ajde, još nekih imenovanja i o tome možemo malo da pričamo. Tako da, eto, u svakom slučaju jedna kompletna i uspešna sportska ličnost. Imaćemo mnogo tema za razgovor. Bole, hvala ti što si pristao da budeš naš gost. Evo, za početak, da, to je ono moje pitanje koje Rile ne voli. Kako si danas, slobodan dan, kako si ga proveo i kako se trenutno osjećaš? Milane, prvo se zahvalim na ovako lepom uvodu i stvarno mi je zadovoljstvo što učestvujem u podcastu. Imao sam prilike više podcasta da gledam, tako da znam da je jedna prijatna i opuštena atmosfera i eto, nadam se da ćemo i ovaj put uživati u temama vezano za, odbojkaškim temama vezano za naše prvenstvo, možda i strano, možda i tako još neka druga takmičenja. Sve u svemu, mislim da ćemo i mi i gledalci uživati u ovoj emisiji. Inače sam dobro. Juče smo igrali utakmicu protiv Radničkog, izgubili smo 3-0, tako da sam danas dao slobodan dan ekipi, zato što već igramo u sredu, vanredno kolo, za nas vanredno kolo, jer smo ovu utakmicu koju igramo u sredu protiv Ribnice trebali igrati 8. ili 9. novembra, međutim, tada mi igramo prvo kolo Lige šampiona protiv Jastrzebskog u Poljskoj. I onda smo bili prinuđeni da to kolo odigramo ili ovako ranije, ili da ga pomerimo za kasnije. A prvi slobodan termin koji imamo kasnije je početkom decembra. Tako da smo razgovarali, čuli smo se sa Ribnicom, razgovarali, čuli se sa Savezom i sve strane su se složile da tu ovu utakmicu odigramo sad u sredu. Tako da eto, danas je dan kada se malo sabiraju misli, odmaramo i već od sutra nastavljamo dalje sa radom. Da, vi ste ono što bi se reklo u gasu, malo kad imate slobodnog vremena, tako da super je što smo i uhvatili ovaj slobodan trenutak da popričamo s tobom. Ajde, odmah bih sada prepustio ovaj mikrofon, što se kaže. Ajde, hoće Jaglija ili aj Rile, pošto je ovaj on tvoj. A Što bi se domaći, reklo, jel? sugrađanin, da, domaći. Da, da. Pa će biti blag na početku, verovatno. Pa ne, ajde, ne, nikad. Ne, samo za početak, ajde, pošto smo pokušavali, odnosno dogovarali smo se i negde prošle sezone, pa nismo uspeli nešto da se nađemo u neko normalno doba. Daj malo sad, evo, ovako počela je nova sezona, ajde, voleo bih i neki osvrt na sve do sada što si ti uradio u Vojvodini, evo, za vreme, ajde da kažem, kao prvo sportskog direktora, pa i sada trenera, dakle, to me zanima malo kako ti sad izgleda, evo, već ste na vrhu neko vreme. Pa dobro, sad, ajde, ja ću to probati u što kraćem, da sumiram taj period kad sam ja došao. To je bilo negde 2017. godine, tada sam postao sportskog direktora i, ajde, da kažem, tada smo, da sad ne ulazim, da ne detaljišem previše, što se tiče mene, lično sam zadovoljan svojim učinkom tada u periodu od tada kada sam ušao 2017. do kada sam imenovan za prvog trenera seniorske ekipe. Ono što, čime sam zadovoljan, pored osvajanja titula, i što sam dosta imao uticaja, odnosno trudio sam se da imam uticaja u mlađim kategorijama. Znači, u tom nekom sistemu postavljanja rada u mlađim kategorijama koji već odavno postoji u Vojvodini. E sad, ono što je mene bio cilj, to je da malo to podignem na viši nivo u smislu, najviše u smislu sistematizacije, analitike, znači uveo sam da sve utakmice se snimaju, da se radi za svaku utakmicu obavezna analiza putem data voleja, da bi kada se završi sezona imali uvid
kada kroz sve te utakmice koje su rađene, koje je rađena ta analiza, mogli da sumiramo ukupan učinak svih igrača, odnosno pojedinačno za svakog igrača u juniorskoj i u kadetskoj selekciji i onda za celu ekipu da se izvuče prosek kako su igrali tokom sezone. Znači, to je, na primjer, jedna stvar. I onda isto sistematizacija u tom trenažnom procesu da se radi dosta individualno. Znači, moram da kažem da sam tu imao odličnu saradnju sa trenerima mlađe kategorije, to jest imam još uvek, sa Kozićem koji trenira kadetsku ekipu, Markom Narančićem, Kozić i Branko Roljić, Marko Narančić i Sinišom Gavrančićem. Tako da imamo jednu dobru koordinaciju, kombinaciju u tim mlađim, rade u mlađim kategorijama. Isto tako, prvi put posle možda nekih 20 godina je pokrenuta škola odbojke, odnosno akademija, za najmlađe dečake uzrasta od četvrtog osnovne do osmog, četvrtog do osmog razreda osnovne škole. I tu imamo neki 50-ak, 60 dečaka i tu isto imamo tri trenera, znači radi se dobro, radi se kontinuirano. Tako da eto, to bi onako na neki način sumirao rad kao sportski direktor. I onda kada sam preuzeo ekipu kao prvi trener, onda sam se bavio samo, ne samo, nego i dalje se bavim ovim delom, ali se mnogo više bavim ovim vezano za radom sa prvom ekipom i pošto jednostavno to odnosi najviše vremena u smislu treninga, pripreme utakmice, utakmice, analize i tako dalje. Tako da, sve što se tiče učinka, lično sam zadovoljan učinkom, naravno, iako moram da priznam da je svake godine sve teže i teže osvajati trofeje, što je dobro. Mislim, za nas je teže, ali u svakom slučaju je dobro za srpsku odbojku. I stvarno mi je drago što se i kvalitet srpske, odnosno klubova u srpskoj ligi iz godinu u godinu pojačava i tako da eto, već ove godine imamo jednu već onako u najavi jednu vrlo neizvesnu sezonu. Mislim, za sve nas koji smo učesnici. Ajde, samo molim te da mi ne pobegne misao o, što kaže, jedno malo teže pitanje na startu, pa ćemo se već nadovezati na sve ostalo. Pomenuo si školu i to meni je zanimljivo jako. Ajde, prvo što se ustanovila ta škola, to dugo nije postojalo, jel, to znamo koliko je važno. Zanima me nešto drugo. Dakle, Vojvodina ima tu vrstu kapaciteta, dakle da ima dosta dečaka u gotovo svim kategorijima. Eto, znamo da imate i, ajde kažem, saradnju sa Novim Sadom koja je usko povezana i oni su u Superligi, naravno, postoji Vojvodina 2, Vojvodina 3, tako ako se tako. Ne mora, i svi su u nekim trenažnim procesima, odnosno igraju neke lige i tako dalje. Zanima me sad sledeće, zapravo kakva je budućnost, kakva je projekcija za te momke, prvenstveno, zašto pitam, jako je teško, znamo dobro, ući u Vojvodinu, u prvu ekipu zapravo. Zanima me šta tim neki momci mogu da očekuju, zapravo da li ima mesta, ajde da kažem, ne, naravno nema za sve, ali kolika je prohodnost zapravo te dece s obzirom da mora da se opravda i ovaj neki rezultat, odnosno da se bija titul. Dobro, ono što, na čemu je Vojvodina, po čemu već Vojvodina je dugo godina poznata, to je stvarno dosta veliko ulaganje u mlađe kategorije, zato što je dosta dečaka dolazi iz cele Srbije, mada možda čak i iz regiona, pošto imamo neke momke iz Crne Gore, iz Bosne, Republike Srpske, iz Makedonije, i to je ono što je prepoznato kao ulaganje i sa jedne strane u Vojvodinu, odnosno u seniorsku ekipu Vojvodine, a isto tako i ulaganje u koliko Vojvodina može da pomogne u srpsku odbojku, odnosno reprezentaciju. E sad, naravno da je Vojvodini prvo interes da stvara dečake, odnosno igrače, za prvi tim Vojvodine, ali negde se pokazalo već godinama unazad da dosta tih momaka koji igraju u Vojvodini, odu, pored toga što idu u inostranstvo, idu u reprezentaciju. E sad, to je ono što se Vojvodini dalje trudi da radi najbolje što može. Naravno da to sad nije samo Vojvodina, radi i drugi klubovi, ali ono što je po nekim mojim saznanjima, Vojvodina tu ulaže možda najviše, jer jednostavno želi da održi kontinuitet osvajanja trofeja u seniorskoj selekciji. I onda negde ste prinuđeni da već
ako želite da držite taj trend, da već tražite dečake sa 14, 15 godina ili 16, da ih dovodite kod sebe i da ih što pre uključite u svoj način rada, kako bi oni bili, kako bi već počeli u tom uzrastu da se prilagođavaju trenažnom procesu. Evo, na primjer, mogu navesti, mi kad dovedemo nekog dečaka koji ima 15 godina, znači završio je osnovnu školu, upisuje prvu godinu srednje ili možda u drugoj godini srednje škole, dođe u Novi Sad i dosta tih, odnosno većina tih momaka koji dođu kod nas, dođu sa nekih 3-4 treninga nedeljno na 7-8-9 treninga nedeljno, gde imate sigurno 5 treninga večernjih, plus 1-2 treninga prepodne individualno sa loptom, plus 1-2 teretane, što je nekih 8-9, nekad i 10 treninga nedeljno. I prosto prva godina tim momcima prođe samo u prilagođavanju na tu količinu treninga, na novu sredinu, na novu školu, tako da ima tu dosta stvari koje utiču na svakog od njih i naravno da ne snađu se svi momci na isti način. E sad, to je ono što kaže, nije lako ni naći, nije samo Vojvodina ta koja traži mlade igrače, talentovane. Ima tu dosta klubova koji isto rade i trude se da nađu što mlađe igrače, da ih priključe svom radu, ali to je negde Vojvodina prepoznala da je potrebno da bi mogla uvođenjem što ranije mladih igrača da održi kontinuitet svojih osvajanja trofeja u seniorskoj selekciji. Tako da eto, to je onako ukratko koja je tu ideja i sad naravno kažem, ne uspeju svi, ali imamo maka koji prodođu i naravno da moram to i da kažem da Novi Sad kao druga ekipa Vojvodine koja sad igra u Superligi i u kojoj se takmiči možda da pa, gotovo svi momci imaju da potpisan ugovor sa Vojvodinom i da je to još jedna stepenica gde oni mogu da sazrevaju, a da ne budu izloženi odmah tom pritisku koji je u prvom timu da se očekuje osvajanje trofeja, titula i tako dalje. Da se priviknu, da. Da, na neki način. Jaglija? I što ja bih slušao Boleta ovako celo večer, prvo sada ja pričam o Boletu kao igraču i kao čoveku, to bi sad potrajalo. Prvo, jako mi je drago što je kod nas u podcastu i što kažu, velika je čast pričati sa Boletom. Evo, ja ću iskoristiti onih mojih 2 minuta, samo u najkraćem, čisto da ovi najmlađi znaju, još ako nisu saznali o kome je reč. Slobodan Boškan, na prvom mestu olimpijski šampion, čovjek koji ima 242 utakmice zvanične za seniorsku reprezentaciju što Srbije i Crne Gore, što Bole kako se Jugoslavije i to sam zakačio. Na tri zemlje je igrao, da. Jedna zemlja, ali sa tri imena. Olimpijske igre, dakle jedne, tri svetska prvenstva, 7 evropskih prvenstava i sad koliko još onih svetskih kupova, Grand Champions kupova i tako dalje, 7 svetskih liga. Tako da Bole je 6. na toj večnoj rang listi iza Ivana Miljkovića, ispred Bokija Janića i Bole, jako mi je drago, kažem još jednom što si ovde s nama. I kažem, slušao bih ovu priču o Vojvodini jer neverovatno je koliko i kroz moju novinarsku karijeru sam se uvek trudio i poštovao klub koji je na uvek svetle tradicije, istorije i uvek gleda napred. Nekako ste uvek bili avangarda srpske odbojke, pa nekad u posljednjih onih godina i te jugoslovenske. Jako mi je drago. Samo nam reci neku brojku okvirnu, koliko sada Vojvodina, na primjer, ima igrača kad gledaš seniorsku, ajde da kažemo seniorsku i juniorsku konkurenciju, sve ove pozajmljene igrače, eto, ako sam dobro video, Bošnjak je sad u Novom Sadu, to su sve sjajni mladi igrači koji bukvalno mogu da igraju u svakom klubu našem superligaškom. Koja je to količina igrača? Zanima me zato što obično pričamo kako ipak u muškoj odbojci imamo manji broj igrača, dobro, u odnosu na žensku svakako, ali da nam negde nedostaju ta deca, da ih tražimo još uvek. Međutim, kad pogledate Vojvodinu i taj seniorski, juniorski pogon, ja mislim da je to
jedan ogroman, ogroman kapacitet. Pa mi, znači evo sad, u svakoj ekipi, seniorska ekipa Vojvodine Novi Sad, junior i kadeti je, ima 14 igrača. Znači 13-14 ili 14-15, tako da to je neki 50-60, ovaj, tačnije to je 56 ovaj, igrača, plus ovih 50-60 u akademiji, tu pričamo negde o tako, 110-120, što od tih najmlađih pa do ovih najstarijih profesionalaca. I to je neka, ovaj, ajde kažem, ima ideje, imamo ideju da to proširimo što se tiče akademije, međutim tu je malo problem sa terminima i nalaženjem termina u Novom Sadu, mislim da to u svim gradovima, ne samo u Novom Sadu, ovaj, odbojkaški radnici imaju problem da se izbore sa terminima, jer naravno nije samo da se trenira odbojka, ima tu i košarka i rukome, tako da, fudbal, tako da svako ima tu neku potrebu za terminima i tako da i mi tražimo što više tih termina kako bi mogli da proširimo svoje kapacitete u akademiji. Kada si ti došao za sportskog direktora, Vojvodina je bila šampion godinu pre, je li tako? Jeste. Ti si došao od sportskog direktora, nastavljen je niz šampionskih titula, što je negde i najvažnije, jeli, kad se negde zaokruži sezona. E sad, u tom trenutku, razmišljao sam dugo da li ti postavim ovo pitanje, ali rekao što da ne, mi smo naši. Perić, Kujundžić, Vučićević, Todorović, imali su 19, jeli, 20 godina. Da li smatraš da su možda mogli i duže da ostanu u Vojvodini? Da, smatram da su mogli. Mislim, prvo moram da kažem da ja sam u Vojvodinu došao na veliko insistiranje Dragoljuba Zbiljića, koji je pola godine pre toga došao u klub i njegova ideja bila da na neki način traži zamenu za čuvenog Nikolu Marića, ovaj, večnog sportskog direktora, stvarno čoveka koji je, slobodno kažem, koji je sve nas i selektirao i odabrao i svi smo negde ponikli uz Nikolu Marića. I onda je to onako bilo, ajde kažem, i prvo i meni neobično i ovaj i malo ovaj čudno da budem taj koji će naslediti Nikolu Marića i to sam naravno ovaj sa velikim zadovoljstvom i prihvatio. I ovaj i te godine kada sam postao sportski direktor, čitave te godine do kraja pa i sledeće, Nikola Marić je ostao kao savjetnik, gde sam ovaj uz razgovore s njima, konsultacije, dosta nekih stvari i naučio, jer koliko god imate, koliko god da sam imao igračkog znanja, jednostavno to znanje kao sportski direktor ili kao trener je jedna potpuno drugačija vrsta pristupa, rada, angažovanja i traži i uvek je dobrodošao savjet od nekog ko je iskusan i ko je toliko dugo godine i tako uspešno bio sportski direktor. Tako da, ovaj, pa ja to sad, što se konkretno tiče ovog pitanja, mislim da su mogli, da su trebali još ostati, ali jednostavno ono što je neminovnost već dosta godina unazad, to je i što je prisutno u odbojci i ostalim sportovima, to su menadžeri i oni kao takvi potpisuju ugovore sa igračima i jednostavno njima je u cilju da igrač što mlađi ode u inostranstvo. Mislim, ne naravno po svaku cenu, ali da opet, ako se u njemu prepozna određeni kvalitet, a da to može da se, da to može da se predstavi u inostranim ligama, onda je savjet da se što pre odluče da odu iz našeg prvenstva u neko jače prvenstvo, bilo da je Italija, Poljska, Turska, Rusija i tako dalje. Tako da, mi smo se baš trudili da zadržimo i Božu Vučićevića, i Perića, i Kujundžića, čak smo Kujundžića hteli da vratimo, i Perića, ovaj, i sa Božom smo naknadno razgovarali, ali jednostavno, prvi put kada su otišli, to je sve već postalo onda teže biti u konkurenciji sa ovaj, evropskim klubovima. Pa dobro, ali mislim da je sad ta razlika sve manja i manja u tom smislu platežne moći, ovaj, ali opet negde nije tako lako. To jeste, i to, da, to se potpuno slažem. Mi smo se tu ovaj, sa ponudama maltene potpuno izjednačili sa ponudama koje su imali u inostranstvu, ali ono što još našim igračima koji su, konkretno njima,
predstavlja neku vrstu problema, to je da se vrate u naše prvenstvo jer misle da će dolaskom ponovo u naše prvenstvo izgubiti na, ne znam, nekom kvalitetu, da će im to smetati u daljem razvoju karijere, što ja konkretno kad pričam iz ugla Vojvodine, koja se bori za trofeje, igra Ligu šampiona, mislim da ta priča možda i nije toliko na mestu, jer jednostavno, kada igrate Ligu šampiona, vi ste uvek kao igrač dobijete priliku ponovo da se pokažete to Evropi i tim inostranim klubovima i opet budete tu prisutni, a isto ti momci su i na tu, ajde kažem, negde na ulasku u reprezentaciju. Čak su imali prilike i da igraju u reprezentaciji, znači teško da mogu biti skrajnuti i potpuno da nestanu sa te evropske ili svetske odbojkaške mape. Ajde, hoćemo malo, Milane, ajde ti, hoćemo, krenemo malo o ligi našoj, šta ćemo? Da, ja bih se samo, ajde da, i da zaokružimo eventualno ovaj deo, jer Ile je počeo sa tom pričom o stvarno fantastičnoj školi odbojke celog odbojkaškog kluba Vojvodina i što si ti sam, Bole, spomenuo, koliko vi pažnje usmeravate na razvoj tih malih mladih igrača i koliko ih zapravo ima. Ono što sad mene zanima, ajde, to je bilo i prošle sezone i kao i ulazak u ovu neku sezonu, sam si rekao, vi igrate na mnogo frontova, igrate Ligu šampiona koja je ozbiljno takmičenje, trudite se da sve te opet igrače stavite i preko Novog Sada i negde kroz Vojvodinu u vatru, što bi se reklo, ali opet ti sad kao sa klincima ne možeš da igraš Ligu šampiona, naravno. Koliko je teško napraviti taj balans i kako eto, ti sad iz pozicije sportskog direktora, opet i trenera, kako biraš tu ekipu? Eto, znamo da je došao Pera Krsmanović, Maksa Buculjević i tako dalje, kao neki već ono stari, provereni, iskusni igrači. Kako praviš taj balans između mladih i starih igrača i da li to opet sad gledaš po pozicijama pa da bi se neko od njih učio uz nekog starijeg ili pokrivaš po pozicijama ono što ti fali? Neki taj deo sistematizacije u te prve ekipe, da bi tako da kažem. Da, što se tiče igranja Ligi šampiona, tu uvek, pogotovo u Ligi šampiona, uvek je poželjno imati iskusne igrače u kombinaciji s mlađim igračima. Mislim da kombinacija samo stariji igrači ili samo mlađi, da tu fali malo tog balansa s jedne strane, kada su u kombinaciji, onda imate i tu energiju mladih igrača, a isto tako iskustvo starih igrača koji u nekim momentima treba da preuzmu ulogu i da, što bi se reklo u fudbalskom žargonu, stanu na loptu. Znači da prepoznaju situacije kada treba igrati jače, kada slabije, kada treba dodati gas i tako. Tako da ono što je konkretno sad za ovu godinu, mi kada smo pravili ekipu, pored Prapunova koji je bio prošle godine, kao doveden kao stranac, pojačanje, korektor, razgovarali smo i dogovorili smo i sa Maksimom i sa Perom. I ono što je meni isto žao što nismo uspeli, a potpisali smo ugovor da ovde ove godine bude i sa nama i Voja Ćačić. On je kapitan crnogorske reprezentacije, igrao prošle godine u Friedrichshafenu i u prvoj utakmici finala nemačkog prvenstva je pokidao Ahilovu tetivu. Tako da on bi sigurno bio značajno pojačanje za ovakvu ekipu kakvu imamo. Međutim, kada je pokidao Ahilevu tetivu, mi smo neki dva meseca još razgovarali, pričali sa doktorima, sa više doktora, konsultovali se i dogovor je bio da se taj ugovor raskine. Tako da tu je, eto, da kažem, on je trebao biti još taj jedno pojačanje uz ove starije igrače, da uz ove naše, kao što su Rudić, Mehić, mlađi igrači, Simić, Negić, da pomogne da se napravi taj balans, da bi imali, taj da kažem, da bi se izvukao neki maksimum iz ekipe kao takve. Tako da, ja lično mislim da je to jedna dobra kombinacija, mladi uz da li dvojicu, da li trojicu iskusnih igrača i da onda ta energija u stvari bude predvođena iskustvom koja može da im pomogne u nekim momentima kada dođu, naravno, sa jačim protivnicima kada igrate, bilo u osvajanju trofeja, bilo u Ligi šampiona. Rile? Dajde da nas te mori, kad si već pomenuo tu Ligu šampiona, evo, aj sad kreće onaj, što kaže, čuveni Vojvodinin sistem, jel da, što si ti rekao, u ovom neformalnom delu, onako kao NBA Liga da kreće, dakle, na neka svaka tri dana je utakmica
sad ove nedelje već dve prvenstvene utakmice, jel pa ide kup, o tome ćemo nešto isto kasnije malo. Kup, pa kreće Liga šampiona i tako dalje. Kako si ti zadovoljan, ajde sad, početak smo vidjeli kakav je bio. Apropo, me zanima samo za Ligu šampiona sada, znači znamo grupu, dakle je Stržepski, Friedrichshafen i Montpellier. Ajde, kakve su neke ambicije, planovi, ti vjerojatno znaš i te ekipe s kojima ćete se uskoro sastati, da li je Vojvodina spremna za ponovo za jednu ozbiljnu grupu Liga šampiona? Da, pa mi svake godine kada igramo Ligu šampiona, nama je cilj da izađemo, da prođemo grupnu fazu i moram da kažem da ove godine, koliko god ove ekipe nisu, ne zvuče tako da spadaju u sam vrh sve evropske odbojke, ja moram da kažem da su i sve tri ekipe, da svaka ima svoj kvalitet. Mislim, kada pogledate, Jastrzebski je prošle godine vice šampion poljskog prvenstva, stvarno ove godine igraju, ne znam da li imaju jedan poraz do sada, da su, mislim, su sve pobedili u prvenstvu. Ekipa Montpellier je prvak Francuske, međutim ove godine su slabije krenuli. Oni su imali tri poraza, mislim, i jednu pobedu. I ekipa Friedrichshafena, koja je isto vice šampion nemačkog prvenstva, isto igra dobro u novom početku sezone. Tako da za nas će to sigurno biti jedna izazovna grupa, odnosno izazovni protivnici. Pogotovo što mi, evo, ove godine kako smo počeli, znači, uigrali smo super kup, izgubili smo od Partizana, juče smo izgubili od Radničkog, tako da ova ekipa se još uvijek traži, znači jednostavno nije lako uklopiti nove ljude odmah, tako da imamo neke svoje realne probleme, tako da, ali nema jednostavno vremena da se, neće biti previše vremena da se tražimo i to kakvi budemo, koliko budemo spremni za to prvo kolo koje nas čeka za nekih tri nedelje, možda i malo manje, protiv Jastrzebskog, to će biti to. Ono što ja mislim da može biti naša šansa ove godine, to su te utakmice kod kuće sa Montpellierom i sa Friedrichshafenom. Mislim da je Stržepski ekipa, onako po ovome što sam ja do sada pratio i video, sigurno mislim da je favorit u našoj grupi, a da mi sa ove dve ekipe možemo tražiti i trebamo tražiti pobede kod kuće i eventualno možda jedna pobeda u gostima. Tako da od njih, od te dve ekipe, i tražiti svoju šansu u kvalifikacijama kroz osminu finala koja je ove godine prvi put uvedena u grupnu fazu Lige šampiona. Mislim, prvi put posle dosta vremena, pošto je bilo samo posle grupne faze, bilo je četvrtfinale, sada su uveli i osminu finala. Tako da, eto, kroz tih možda dve, tri pobede tražiti prolaz dalje. Mislim, ja sad kad kažem pobede, to naravno će to biti, to neće biti ni malo lak zadatak, ali to je nešto čemu mi težimo, da jednostavno to spada u naš plan ove sezone, da damo svoj maksimum u igranju Lige šampiona. Ajde, Jagli, ako ćeš nešto? Ma gledam malo ove sastave, Jastrzebskog i a to je u suštini, mislim, pošto pratimo, da ne reklamiram televiziju na kojoj radim, ali pratimo Poljsku ligu već drugu godinu i stvarno to je ekipa koja, ja ne znam da li su promenili jednog igrača, ljudi. I oni su ovu sezonu počeli sa 5-0, prebili su i Vartu 3-0, znači ekipa koja je kao mašina. Igraju sa Tonjutijem, igraju sa Hadravom, imaju dva korektora, mogu da igraju svakoj evropskoj ekipi ozbiljnoj. Jan Hadrava i Stefan Boer i tako dalje. Aj sad da ne treba da ne treba ni da ih veličamo, ne znam koliko, ali jedna strašna ekipa i ajde, biće nam lepo da ih vidimo u novom Sadu. Pre toga i da se odigra jedna muška utakmica u Poljskoj, ja verujem, Bole, momci, stvarno ono što kažemo, nemoj šta da izgube, nek izađu i, što bi mi rekli, ne krokaju, pa šta bude. Nek ostave srce na parketu. Pa naravno, nema druge, nego šta je to što si možda još želeo da imaš u ekipi, pošto zbog povrede Vojina Čačića negde se mnogo toga poremetilo u tom nekom rosteru, verovatno.
I da li možda postoji mogućnost da još neko dođe sad još dok ima možda, možda prostora i vremena, jel? Da, pa jeste upravo to. Znači, današnjoj modernoj odbojci teško je igrati bez dva dobra napadača sa kraja, odnosno biti konkurentan. Znači, to je korektor kao prvi, a taj i jedan primač da bude više napadač nego što je primač. Tako da, da bi mogli da držite opšte korak u side-outu i u i posle, ako se odbranite u tom kontranapadu. Tako da to je teško i to je ono što nama trenutno fali. Odnosno, nama fale dve stvari. Prva je korektor Parapunov je ove godine bio u reprezentaciji celo letosa i to mu je prvi put da je bio u reprezentaciji Bugarske. I ja sam pratio ove njegove igre i ajde kažem, s obzirom da je onako, bilo je tu onako i nekih utekmica koje su bile dobre, neke su bile slabije, što je možda izočekivati jer je prvi put nastupao na tako jednom takmičenju i moram da kažem da je on došao onako dosta ne onakav kakav je bio prošle godine, što će reći da mu treba još vreme da vreme koje nemamo naravno, da uđe u formu i nije na nivou kakav je bio u finalu play-offa prošle godine, to jest prošle sezone. I to je prva stvar, a druga stvar, jedan primač napadač, odnosno napadač primač koji to je u stvari treba biti Voja kojeg nema i mi radimo intenzivno na, da kažem, dovođenju nekoga ko bi mogao da preuzme tu ulogu i moram da kažem da smo blizu dovođenja jednog mladog perspektivnog igrača, e sad pošto još nismo to ne mogu ovako zvanično da objavim, ali to mislim da će biti u toku ove nedelje možda ili sledeće i objavljeno neko ko bi mogao da nam pomogne u tome da kažemo u uspostavljanju te ravnoteže u napadu. To je ono što nam je potrebno da bi mogli da držimo korak i u domaćem prvenstvu i u Ligi šampiona. Samo naš ili stranac? Stranac. Dobro. Prošle sezone je to bio Baranik, tako sad mada je on jako iskusan i on je stvarno doneo ono nešto što je možda falilo negde oko nove godine tamo kad dođe taj neki period, on je to nešto doneo, sad kažeš da je neki mlađi, je li praktično to što tražite? Da, mlad je, ima 19 godina i nastupao je na svetskom prvenstvu, tako da onako vrlo je perspektivan. E sad, opet šta je to? I njemu je prva godina da izlazi iz svoje zemlje, dolazi u inostranstvo, jezik, sredina, tako da vi ne možete da očekujete da odmah igrač kao, na primjer, Baranić što je došao prošle godine, to je čovek koji je promenio, koji već 15 godina igra, menja lige, menja. On se jako brzo, što se videlo i kada je došao kod nas, on je maltene u dve nedelje se uklopio i sa ljudima i u sredini, znači trebalo je samo da mu se... da dođe ovde, da počne da živi, da krene s trenizima. On je maltene u dve nedelje već bio se uklopio, već se uklopio u tim i funkcionisanje tima. I odmah, naravno, tako mu je bilo lakše da odmah da svoj maksimum i na terenu. Tako da sad sa mlađim igračima je to malo više oscilira. Da, dobro, sad im si znao šta dobijaš u svakom slučaju, mislim. Tako je. Što je sigurno. Dobro, ajde da se pozabavimo sa našom ligom. Ajde, opet, ajde, pa i prošle sezone nije bio neki spektakularni početak, barem onih nekoliko prvih kola u ligi. Ovdje, ako na startu se pokazuje da, što si rekao, da će biti sezona onako potencijalno vrlo izjednačena i da će biti u svakom slučaju teško da se odbrani naslov prvaka. Kako gledaš ovaj početak? Eto, Super Kup je... Prošao kako je prošao. Tu se potpuno slažem. Biće jedno veoma interesantno prvenstvo. Mislim da se Partizan pojačao odnosu na prošlu godinu, Zvezda, Radnički ima dobru ekipu. Isto tako mislim da će Spartak isto biti jedna vrlo ekipa koja će se sigurno, to jest već se nameću da hoće da se opet uključi u borbe za trofeje. Mi, tako da sigurno jednih pet, možda i šest ekipa koji će, gde će kada budu igrale, biti potpuno neizvesno. Ribnicu, da ne zaboravim, Mladi Radnik se isto pojačao. Tako da biće dosta utakmica gde će biti neizvesno, odnosno morat će se čekati kraj utakmice da bi se video pobednik. Što se tiče Superkupa, eto, tu smo već imali priliku da vidimo, iako smo igrali na domaćem terenu,
nismo bili u mogućnosti da odbranimo ovaj super kup i Partizan je potpuno zasluženo osvojio trofej i to, kao kažem, jednostavno nadigrali su nas. Znači, imali smo svoje momente i u drugom setu i u četvrtom setu i oni su potpuno zasluženo pobedili u toj utakmici. Meni jedino što je na toj utakmici ostavilo onako jedan negativan trag, to je ulazak Bojana Janića ovaj, u teren i pošto to jednostavno, znači ja sam s Bojanom stvarno imam dobar odnos, ali mi uopšte nije drago što su sudije to istolerisale, u smislu nije sad dobio isključenje za taj set, ali ja ne želim da se to pretvori u nešto što je, da kažem, standard u našoj ligi, bilo da je muška, bilo da je ženska odbojka. Znači, odbojkaški trener nema šta da ulazi u teren. Znači, mislim da ovaj sudi Roganović u toj utakmici nije bilo lako uopšte da održi kontrolu, ali opet kažem, to ne umanjuje uspeh Partizana. Oni su potpuno zasluženo pobedili. Mi nismo iskoristili naše šanse što se tiče te utakmice, ali bih voleo da ovaj, to jednostavno ne bude, da to ne bude nešto što je što se ponavlja na odbojkaškim utakmicama. Jer mislim da je da svako ima svoj kvalitet i da ga treba pokazivati u okvirima ovaj, utakmice i da ne izlazi iz toga koliko god je važno pobediti, osvojiti trofej i tako dalje. Tako da eto, to mi je onaj negativan utisak, a pozitivan što se tiče Superkupa, što u ekipi Partizana što se vratio Milija, koji je odlično odigrao, Kapur, koji mi je stvarno onako jedan libero, koji mislim da i zaslužuje da bude i u reprezentaciji, koji već ima ovaj, jedno veliko iskustvo iza sebe i stvarno su Milija, Kapur, moram da kažem i Tadić, da je stvarno odigrao jednu dobru utakmicu, on je onako isto jedna mlada nada na ovaj, odbojkaškoj sceni Srbije. Ovaj, tako da sve u svemu, to je bila najava jednog uzbudljivog takmičenja i, ovaj, i ja očekujem, kao što sam rekao, da će biti dosta uzbudljivih i neizvesnih utakmica ovaj, u tokom čitave ove sezone. Da, dobro, i mislim, prošle sezone je bilo isto, ono, zadnje kolo je bila jedna pobjeda, ko će biti drugi ko sedmi, manje više, očekujem da ne stiče. Tako je. I to je, i moram da kažem da je to, meni se to jako sviđa ovaj, što se tiče srpske odbojke. Mislim da je jedino na taj način konkurentan, da imate 6-7 ekipa koje su izjednačene, koje se bore za trofej, može da izbaci neke nove momke koji mogu da naslede momke, ovaj, odnosno ove sadašnje već dokazane igrače u reprezentaciji kao što su, ne znam, Bata, Potke, Liske, Uroš Kovačević, to, mislim, on je još mlad, naravno, ali ovaj, da mogu da krenu njihovim stopama, znači da im naše prvenstvo bude jedna početna baza u kojoj će se početi razvijati da bi onda posle, kad odu u inostranstvo, ovaj, nadogradili taj svoj kvalitet. Kako, ajde ja da te pitam samo, ajde, ovaj, mislim kratko je pitanje, nadam se da će, ovaj, da ti neće odgovor biti suviše komplikovan. Spomenuo si i dobru pripremu utakmice, statistiku i tako dalje. Kako sad statistički kvantifikovati činjenicu da, stvarno to smo često komentarisali, da bukvalno svako protiv Vojvodine daje 150% i bukvalno svako hoće da pobedi Vojvodinu i utakmica protiv Vojvodine ni za jedan klub nije ista kao protiv nekog drugog. Kako posebno spremiti ekipu za još jedan taj dodatni detalj koja svaka ekipa protiv vas ima? Ja ne znam, pretpostavljam da je to stvar motiva. Ja lično, na primjer, ja mogu da pričam iz mog ugla kada sam bio igrač. Ja sam lično bio motivisan protiv svake ekipe. Znači, jednostavno, ja sam voleo da pobeđujem. Znači, to mi je bio najjači motiv. E sad, ovaj, što se tiče ostalih ekipa protiv Vojvodine, pa ne znam, mislim, verujem da svi igrači imaju motiv da pobede. E sad, možda im je Vojvodina ih dodatno motiviše, jer jednostavno mi smo trenutno prvaci Srbije, tako je, i on hoće da pobedi prvaka Srbije. Ne znam, ove godine ako neko drugi bude bio prvak Srbije, vjerovatno će onda sledeće sezone hteti kogod igra protiv tog trenutnog osvajača, odnosno aktuelnog prvaka Srbije, dati svoj maksimum i hteti da pobedi i uraditi sve što može da pobedi, jer jednostavno to onda dobije jednu težinu, ima težinu. Pobedili ste
aktuelnog prvaka, šampiona Srbije, i onda to verovatno daje dodatan motiv kome god. Znači, tako da pretpostavljam da to, eto, može biti, ovaj, kada gledam iz svog ugla, da to može biti dovoljan motiv da igrate dobro i da želite da pobedite. Da, nego sam mislio, da li ti na neki način onda možeš ovaj, svoje igrače da motivišeš opet u drugom smeru, što se kaže? Pa, kod nas je to malo, ajde kažem, ovaj, s jedne strane problem, evo to što je Rile malo pre spomenuo, što igramo veliki broj utakmica, igraš, boriš se i u domaćem prvenstvu za trofej u prvenstvu i u kupu i u Ligi šampiona, i jednostavno igračima nije lako da uvijek nađu taj motiv da bi mogli da igraju što domaće prvenstvo, što kup, što Ligu šampiona, ali jednostavno to je takav posao. Znači, jednostavno, vi ste profesionalac, za to ste plaćeni, to spada negde u obavezu, kao što, ne znam, čovjek neko radi neki drugi posao, tako i ovo. Znači, kada se profesionalno baviš odbojkom, ti si pristao da taj posao radiš najbolje što možeš, a u to spada i motivisati se, dati sve od sebe da pobediš, bilo da igraš, ne znam, sa nekim ko je poslednji na tabeli ili s nekim, ili kad se boriš na trofej ili kad igraš Ligu šampiona. Tako da ja to tako gledam. I ne bi trebalo da se pravi razlika u igranju kada igraš, odnosno u utakmicama kada sa bilo kojim protivnikom da igraš. Da, jasno. Jagli, ajde, zaustio si pa sam te prekinuo. Ma ništa, evo što kaže Milanče, par pitanja. Bole, da li si za Ligu sa 12 ili sa 10 klubom? Pa evo sad, možda bi to bilo pitanje kada se završi, da vidimo kada prođe ova sezona, da li je možda ovaj, to povećanje lige donelo, dalo neki određeni kvalitet ili u stvari samo malo razvodnilo ovaj, postojeći kvalitet koji je bio prethodne godine. Tako da ne znam, evo, mislim, kada budemo odigrali sezonu, onda ću moći da dam ovaj, odgovor šta mi je negde, ovaj, da li bolje koncentrisati manji broj ekipa, da bi bio veći kvalitet, ili je možda za razvoj odbojke bolje da to bude malo veća liga, da tu bude možda i dve ekipe koje ne mogu realno da iznesu kvalitet takmičenju u Superligi. To ću da vidim kad se završi. Mislim, mogu dati odgovor. Da, ali dobro, sad nemamo one dve prve lige, već ima drugi rang takmičenja, je samo prva liga. Ovo je sigurno si ti prethodnih godina pratio sve što se događa u prvim A i B ligama. Da li misliš da će sada biti možda malo više igrača iz prvih liga za superligaše? Ja mislim da je bolje što se ovako prva liga i prva B što su se spojile u jednu, da bi na taj način koncentrisali sve u jednu tu prvu ligu i da onda u stvari tu bude koncentrisan veći broj igrača, da se tu već napravi kvalitet što za prvu ligu, što za superligu. Ali ja nisam siguran da li je to u stvari odgovor, da to može da nam pomogne u razvoju muške odbojke. Mislim da kako ja gledam stvari, ovaj, mislim da bi svaki klub, znači kao što Vojvodina ili su Zvezda ili Partizan ili Ribnica, ili znači svaki klub superlige, po meni bi trebao da ima obavezu da ima ovaj, da rada sa mlađim kategorijama. Možda ne sa juniorima, kadetima, ali sigurno da ima školu odbojke u okviru svog kluba, zato što mislim da veliki klubovi, to jest klubovi koji se takmiče u Superligi, trebaju da preuzmu na sebe odgovornost rada sa mlađim kategorijama. Znači, okej da postoje škole koje se bave odbojkom u Novom Sadu, Beogradu, Kraljevu. Znači, nije to ništa sporno i treba da se bave. Mislim, treba. Na neki način bolje deca idu tu nego da sede po kafićima, ne znam, kladionicama i tako dalje. Ali ako ja vidim, kako ja vidim, ako želimo da se ponovo poveća broj dečaka koji će se takmičiti u odbojci u Srbiji, tu odgovornost trebaju da preuzmu klubovi svako za sebe. Znači, nije isto da li neka škola odbojke radi sa decom, ili radi Vojvodina, ili radi Zvezda, ili radi Partizan, ili radi Ribnica, ili Radnički iz Kragujevca, jer jednostavno tim klubovima je u interesu da već sa tom decom radi na najbolji mogući način da bi jednog dana ti dečaci došli do prvog tima tog kluba. A ovako kada radi neka škola odbojke, oni se bave sa decom
možda do prvog srednje, drugog srednje i jednostavno kada to dete prođe jednu određenu starosnu granicu, toj školi odbojke više to dete nije interesantno. Znači, može da ide u Vojvodinu, može da, ili Zvezdu, Partizan, Radnički, nije bitno, može da prestane sa odbojkom, može da igra košarku, tako da mislim da u stvari je klubovima najviše u interesu da bi trebalo biti u interesu da krenu da rade sa decom najmlađeg uzrasta u obuci i stvaranju novih odbojkaša. Ajde, naredno pitanje je vezano za trenere. Ne znam da li ste primetili, meni ovo deluje kao jedna potpuna trenerska smena generacija u našoj odbojci. Sad kad pogledamo, ti si, Bole, jedan od starijih trenera u našoj ligi, a imaš, da kažemo, i neću kažem skroman, ali mlad si trener kao trener, a ne računam ono Dunav Vole i one početke i tako, ali dobro, šalim se. Nego jednostavno puno mladih trenera, da li je to s jedne strane možda i mač dve oštrice, opet neki od tih mladih trenera prethodnih godina su opet malo stasavali uz one starije, što opet je dobra stvar, tako da kako bi to prokomentarisao? Da, pa što se tiče mladih trenera, ako misliš na Superligu, na primjer, na te seniorske ekipe, pa mislim da će to tržište da namesti samo od sebe. Znači, jednostavno, tržište će to regulisati tako što ako ti mladi treneri pokažu kvalitet, oni će ostati tu. Ako ne pokažu kvalitet, tražit će se zamjena za te mlade trenere. Tako da oni, kada su treneri, kada pričamo o trenerima u seniorskoj kategoriji, jednostavno njihov rad ih ili održi da rade sa seniorskim ekipama, da ostanu tu ili da možda odu negde dalje, ili jednostavno ne uspeju. Tako da to mislim da će se na neki način regulisati, ali u svakom slučaju mi je drago što vidim dosta mladih ljudi koji su sad bili igrači i nastavljaju u trenerskim vodama. Međutim, ono što je meni, što mislim da nedostaje, a to je taj stručan rad u mlađim kategorijama, gotovo, ne mogu da kažem cijeloj Srbiji, ali u velikom delu Srbije. Mislim da to je ono sad, ajde kažem, malo sam spomenuo u prethodnom odgovoru, što su škole odbojke preuzele na sebe da stvaraju odbojkaše, a ne klubovi kojima je to u interesu i koji imaju interesu da obezbede stručan rad sa tom decom koja počinju da se bave odbojkom. Jer kada vi uzmete neko dete koje, na primjer, krene da se bavi odbojkom u petom osnovne, ono do nekog osmog osnovne prvog srednje napravi 10.000 ili možda tako neki veliki 10-11 hiljada ponavljanja nečega. I vi kada to dete uzmete, na primjer, evo Vojvodina dovede ga u prvom srednje, to dete ako je pogrešno naučeno određenu tehniku, to je jako teško promeniti. Znači, gotovo nemoguće. Mislim, ne mogu kažem nemoguće, ali jako, jako teško. I onda dolazite do toga da imate mladog igrača, talentovanog, ali nedovoljno tehnički obučenog i jednostavno teško možete da mu to ispravite i on ostane na tom, fizički sazreva, ali tehnički ostane na jednom nedovoljnom razvijenom nivou. Tako da meni je to mnogo interesantnije da se time pozabavimo, odnosno da to bude možda tema o kojoj se više priča i više razgovara, a ovo što sam rekao, ovi mladi treneri u seniorskim kategorijama, pa tu će svako pokazati koliko je kompetentan i da li će ga taj klub zadržati, da li će praviti rezultat, neće, jednostavno na njemu samom je kako će dalje gurati svoju karijeru. Pa kako nagovoriti neke stare vukove da se posvete mlađim kategorijama? Je li samo novac u pitanju po tebi ili još možda nešto tu postoji? Pa nije samo novac u pitanju, ali mislim da tu to mora da bude jedan sinhronizovan rad trenerske organizacije i klubova. Mislim da se tu izgubio dosta kontakt iz prostog razloga, zato što mora da postoji mnogo više komunikacije na relaciji. Znači, kada pričamo o trenerima, znači njihova krovna organizacija je Trenerska organizacija Srbije. I da Trenerska organizacija Srbije u saradnji sa klubovima, znači da se naprave paneli, to nije da će se moći rešiti u mjesec dana, nego tu treba napraviti i više sastanaka i više razgovora, da se čuju predlozi klubova, pogotovo klubova koji se takmiče u Superligi,
zajedno u možda čak i da se Odbojkaški savez Srbije uključi ako ima volju, a ovaj pre svega trenerska organizacija Srbije mora da bude neko ko je predvodnik tih razgovora, tih panela, da bi se napravilo ono što je najbolje za razvoj odbojke u Srbiji. Znači, to nije lak posao, znači ja mislim da je to jedan posao koji će sigurno zahtevati dosta razgovora, ali evo, na primjer, ja sad ću napriču malu digresiju i spomenuću uspjeh Italije u gotovo svim selekcijama, sem ženskoj, ovaj, seniorskoj selekciji. Oni su u svim selekcijama, što muškim, što ženskim, od U14 ili U15, pa do seniorskih kategorija, ove godine osvojili zlatnu medalju. I to je ono što je meni fascinantno, jer je u stvari pokazatelj da italijanska škola odbojke je jedna vrlo detaljna, jako veoma vode računa o tehničkim elementima, o tome kako se izvode elementi. Vi vidite koliko je tu dečaka i devojčica tehnički jako dobro obučeno, i to im onda u stvari donosi jedan kvalitet i kontinuitet u osvajanju medalja. I mislim da mi tu imamo velike rezerve. Znači, ima dečaka i pogotovo ima devojčica, i mislim da tu imamo veliki prostor, svi zajedno, naravno, ja sad ne upirem prstom ni u koga, ali jednostavno to je rad više grupa koji se moraju uključiti da bi se počela, da bi se izvukao maksimum u radu sa dečacima i devojčicama. Eto, sad možda je malo onako duži odgovor, ali nisam znao kako da to sad malo onako, što kaže, skratim, nego sam ovako ga malo proširio. A ja ću samo sekundu, sećam se našeg nekog razgovora tamo u klubu još davno. Zapravo, ti si pominjao negde pre ustanovljenja ovog, da kažem, sistema koji je trenutno u Vojvodini, ti si pominjao tur, jel da? Evo, zanima me, na primjer, aj sad, ono, to mislim da nije loše da negde i kažemo našim gledalcima, kako zapravo tamo stvari funkcionišu u tako jednom velikom klubu, evropskom, sa ozbiljnim rezultatima i šampionom Evrope i tako dalje. I plus, još jedna velika stvar, tu postoje oprične priče, zanima me tvoje mišljenje oko nekog standarda koji potencijalno igrači, odnosno klinci, moraju da ispune u smislu visine i tako dalje. Sad, što se tiče prvo tura, ono što je dobra stvar u Francuskoj, i to nije samo za tur, tamo je država preuzela ulogu u stvaranju mladih sportista. Znači, oni imaju centre, znam da je jedan centar u Montpellier, jedan mislim da je u Parizu, da ne pričam na pamet, ali ima nekoliko centara, i to su centri gde deca dolaze, gde deca idu u srednju školu. Znači, oni dođu iz svih sportova, znači ne samo odbojke, nego to je centar gde imate i odbojkaše, i futbalere, odbojkašice, košarkašice, znači svi sportovi. Deca idu tu u srednju školu, u tom centru, ali tu je, u tom centru se oni u stvari sportski edukuju. Znači, prioritet je bavljenje sportom, naravno, istovremeno se ide u školu, ali ti centri im omogućavaju da se sportski razvijaju. I evo, na primjer, konkretno u odbojci, pošto srednje škole im traje 4 godine, oni imaju svoju ekipu koja se takmiči, mislim, znači u Francuskoj imate Pro A i Pro B, te profesionalne lige, i da se oni takmiče u Pro B, to je druga liga u Francuskoj, gde nemaju mogućnost ulaska u Pro A, ali ti dečaci igraju, takmiče se u Pro B, i onda kada se završi prvenstvo, onda, i naravno kad im istekne 4. godina školovanja, onda oni idu po klubovima u Francuskoj. Neko ode u tur, neko u Pariz, neko... Znači, verovatno je tržište, pa koliko im ko ponudi i čija bude bolja ponuda. Nešto, na primjer, kao draft u NBA, samo na malo, na mnogo nižem nivou. Tako da, tur, konkretno, kada sam ja bio, nije se bavio toliko mlađim kategorijama, ali posle, pričajući, posle su počeli da se bave, jer sam pričao i ostao sam u kontaktu sa sportskim direktorom Pascal Fusarom, koji je bio dosta dugo godine tim menadžer francuske reprezentacije, i oni su počeli da se bave dovođenjem mladih igrača, i da imaju kao neku vrstu internata. Znači, da ih upišu u školu, imaju tamo gde da budu, da borave, da se hrane, i da na taj način ih uvode što ranije u sistem treniranja tura. Tako da, eto, to je nešto što sam ja
znao još dok sam bio igrač, a nešto se desilo kada sam ja otišao. A ovo drugo, ovaj što si me pitao je bilo za... Šta za? Za standarde, mislim, igrača. Ono, čuli smo neke teorije raznorazne, ja, da ne može igrač ko nema 190 ili 195 i tako dalje. Pa ja se ne slažem baš sa tim u potpunosti, jer evo, na primjer, imate Tonjuti. Znači, on da je slušao, on nikad se ne bi bavio odbojkom i nikad ne bi imali tako jednog dobrog odbojkaša. Znači, uvijek postoje izuzeci. E sad, samo je pitanje koliko si uporan u tome i koliko si željen. I tu, naravno, postoji naravno i sreće i dosta nekih elemenata. Ali ja ne bih to sad određivao da sad, ako igrač nije iznad 1,95 m ili 2 m, on to ne može i to je kraj. Znači, nisam toliko isključio. Kako, ajde, kad si pričao o toj nekoj, postoji ta neka ideja, mi smo to i obrađivali u nekim podcastima ranije, i ti si sigurno upoznat sa tom idejom Srpske škole odbojke i predsjednik Gajić se založio za to posebno, mislim da je Goran Nešić već pravio neke okvire toga, bili su i neki sastanci, paneli i tako dalje. Interesantno mi je to kad si spomenuo, da, to je potrebno, ali kako napraviti konsenzus među trenerima oko tih nekih osnovnih elemenata i načina izvođenja? Jer ja kad sam prisustvovao tim nekim panelima, video sam da od 10 trenera svako ima svoju neku ideju. A opet sada ti nekim dekretom njima kažeš, morate da radite tako i tako, to opet mi deluje da ne bi baš funkcionisalo. Ne znam kako taj deo rešiti zapravo. Evo, za početak, nije dovoljno napraviti samo jedan trenerski seminar, a to je seminar koji se dešava u septembru ili sad je bio početkom oktobra, da bi se dobila mogućnost, da bi se overila licenca, trenerska licenca, da bi mogao da vodiš ekipu cele sezone. Ja mislim... Ali samo da ti kažem, izvini što te prekidam, mnogim, pošto znam donekle i priču iz trenerske, mnogim trenerima je i to problem, i taj jedan seminar da prisustuje. Da, pa dobro, znači, sad kad bi se sa ljudima ulazilo, da kažem, kad bi se, na primjer, sad imate 10 ljudi i sad ja postavim jedno, evo, hoću da organizujem trenerski seminar, na primjer, 1. oktobra ili 1. septembra, i naravno će tih 10 ljudi, i da mi oni kažu svoje mišljenje, od tih 10 ljudi, 5 će da kaže meni odgovara, jedan će kaže meni odgovara, meni odgovara Jul, meni odgovara, tako da ja nisam za tu vrstu demokratije da se ljudima ostavlja da oni odluče šta im se sviđa ili šta im se ne sviđa. Jesam za komunikaciju, za dijalog, da se porazgovara, da se sasluša kad bi im najviše odgovaralo, jer lično mislim da bi možda neki Jul ili Avgust, ako postoji prostor, bio bolji za seminar, ali isto tako mislim da nije dovoljan jedan seminar da bi se treneri obučavali. Nisam za postizanje, znam za tih, kao što si rekao, da su bili organizovani trenerski seminari gde se razgovaralo o načinu izvođenja, tehnici, da li treba ovako prstima, da li treba onako čekićem, smečem. Ja sam više za to da se napravi jedna trenerska, kako bi rekao, jedan trenerski odbor, znači da li to 3, da li 5 trenera, i da se prave pokazni treninzi. I tu onda da se radi sa mladim trenerima, jer vi ne možete neku trenera koji je trener 40 godina da mu objašnjavate da li treba tehnika prstima ovako ili onako, znači on to neće svakako usvojiti, nego selektovati mlade trenere, znači napraviti, razgovarati. Tu je sad u stvari potrebno mnogo razgovora, mnogo uložene energije da bi se selektovalo 20-30 trenera, raditi pokazne treninge sa njima, znači jednostavno uključiti njih. Nije dovoljno da ja sad dovedem, na primjer, evo sad Igor Kolaković bio na ovom trenerskom seminaru i on je održao sjajnu prezentaciju igre u odbran, napad na visoku loptu. E sad, tu je bilo nas, ne znam, evo, na primjer, 100, možda je bilo i više. Ali to sad, koliko god on to sjajno ispričao, to je jako upitno kako su to ljudi to shvatili i kako će oni to moći i da li će moći da primene u svojim klubovima i svojim ekipama. Nego tek kroz pokazni trening, kad bi ti treneri pokazali šta su čuli i da oni to pokažu da li to znaju ili ne znaju ili kako bi to uradili, vi vidite da li taj čovjek zna ili ne zna, ili žena, naravno. Ja mislim da mnogo više fali takve vrste pokaznih treninga gde bi treneri bili uključeni. I ono što isto mislim da bi trebalo, a to je da kada se odredi nekih broj 10, 15, 20, 30,
znači pričam stvarno na pamet, nisam se bavio nekim dubljim razmišljanjem nego ja sad kad smo krenuli, ovih mladih trenera, da pored tih pokaznih trenera, treninga organizovati za te trenere i odlazak u druge države. Znači, i oni tamo imaju ove, kako se zovu, i seminare, imaju i kampove. Jednostavno, ja recimo smatram koliko god dugo da sam u odbojci, da imam mnogo stvari koje ne znam i da dajem za pravo i ljudima koji su duže od mene i bolji od to, da uvek mogu nešto novo da naučim. Znači, kao što mogu od Igora da naučim, kao što mogu od Bobe Kovača, kao što mogu, mislim, mogu i od nekog mlađeg trenera, ne mora da su ovi, da kažem, stariji i dokazaniji. E tako mislim da i ove mlade trenere treba što više uključiti u, naravno, proceniti koja je to država, da li imamo dobru saradnju sa njihovim savezima, poslati ih tamo da provedu 3, 5, 7 dana. Znači, uključiti ih u rad u saveze ili u države u koje vi imate poverenja. Znači, ne sad naravno slati ih po celoj Evropi da idu, da putuju, da obilaze, ne znam ja, svaku zemlju, ali negdje gde imate poverenja da mogu da steknu neko potrebno znanje za da bi mogli da ga prenose mlađim kategorijama. Hoću da kažem, to je stvarno jedna onako kompleksna tema i nije dovoljno samo okupiti ljudi i reći im, e, sad ćemo mi da igramo prstima ovako, čekit ćemo ovako i svi kažu to. Jer to je jednostavno rast ljudima. Morate se mnogo investirati i mnogo uložiti da bi ti ljudi mogli to da prihvate i da to vrate tako što će da se bave u treniranjem nekih novih dečaka ili devojčica u odbojci. Hvala ti na ovom zaista. Detaljno mi se... Odličan uvid u celu problematiku. Ovo se znamo i sluša i gleda, tako da je svakako korisno i drago mi je da ljudi koji znaju šta pričaju imaju prilike da kažu i da se to čuje i da se nešto, ja se nadam, implementira od toga u nekoj budućnosti. E, mi smo rekli da ćemo ovo kratko, jel? Ne može. Da smo pule to dugo vremena. Ne može kratko učiniti. Mogu ja i kraće. Da ne zaboravimo neke stvari koje smo pomenuli i mislim da je važno zbog aktualnog trenutka i neke priče i u Vojvodini i u prvenstvu i svema ostalom da neke stvari pomenemo koje smo previdjeli negde. Hajde da pomenemo taj slučaj koji se, pročuo se po odbojkaškoj zajednici da ste praktično ostali bez Vilimanovića. Ajde, to je jedna važna stvar, on je zapravo i mislim kapitan bio, tako? Ne mogu da kažem da smo ostali bez Vilimanovića, znači on je čovjek u redu je sa njim. Mi smo razgovarali sa Andrejom i ja moram da kažem da je on i sjajan čovjek i sjajan sportista, ali to im je negde profesionalni sport. Znači, to je, da kažem, to drugo lice profesionalnog sporta. Znači, biti u Vojvodini nije lako biti. Znači, postoji pritisak. Mi ovde kad počinjemo sezonu, jednostavno naučiš da živiš sa tim pritiskom. Znači, Andrija je, kao što sam rekao, i dobar čovek, i dobar radnik, i dao je svoj maksimum, ali jednostavno, to što smo izgubili Superkup, način kako smo izgubili, to nije bilo dovoljno za Vojvodinu i morao da se napravi neki rez. Nažalost, to je bilo tako da smo seli, razgovarali sa Andrijom i tražimo neko sporazumni način da se raskine ugovor. Sad, da li će to biti lako, neće, ali jednostavno, kao što imate kada se dogovaraju dve strane, igrač i klub, da hoće da sarađuju, tako isto imate moment kada igrač ili klub hoće da prekine saradnju i sedne se i razgovara se. Znači, naravno da će nastaviti život i da i Andri i Vojvodini, ali jednostavno, ako jedna strana želi da raskine tu saradnju, to treba ispoštovati. Eto. Znači, to je to. Ništa, nikakav skandal se nije desio, ništa nije bilo. Skandal je bio u smislu ono što je bilo teško u Vojvodini, a to je način kako je izgubljen Superkup. Znači, način u smislu pokazanog od strane igrača Vojvodini. To je ono što je bolelo i što jednostavno, eto, reakcija bila ova koju sam sad ispričao. Zato sam postavio pitanje, kažem, ima i čuo se raznih priča i svega, mislim da mi ovde kao eto, kažem, glas naše lige treba da zapravo objasnimo ljudima šta se zapravo desi. Pa, evo ja, na primjer, mogu da kažem, to je, ovo što sad o čemu pričamo, to je neka uobičajena pojava svuda u ligama u Evropi. I znači, to nisu prijatne stvari i to ljudima ne padne lako, nikome ne padne lako. Znači, ni onome kome se to saopšti, ni onome koji saopštava, ali jednostavno, opet kažem,
to je profesionalni sport i negde mi svi zavisimo od rezultata i kada nema rezultata, što bi se reklo u žargonu, znači, lete glave. Znači, ne samo igračima, i trenerima, i direktorima klubova, to je jednostavno tako. I to je sad, kažem, pa, mislim, jednostavno, tako je. To su neke stvari koje bole i koje nisu prijatne, ali se dešavaju. Jaglija? Bole na ovom meču je bio protiv Radničkog, Kozić, mladi, drugi dizač, ili to ostaje sad do dalje? Pa da, to jeste plan, da ga uključimo, da on bude tu i da negde, on je prepoznat kao perspektiva srpske odbojke, odnosno prvo naše odbojke, i stvarno onako, da kažem, povukao je gen od oca, ovaj, u smislu dizač je, tehničar je, ovaj, kako igra, kako razmišlja, oni stvarno imaju i neverovatnu visinu, on mene podsjeća na Blanžea, znači čuveni Blanžej holandske reprezentacije koji je stvarno bio neverovatno visok za tehničara. Ovaj, međutim, ima još dosta stvari u kojima treba da napreduje, da se razvija i ovo je jedan od, ovaj, od načina da se razvija, da se priključi seniorskoj ekipi i da nastavi dalje rad sa ekipom. Da, koliko je Aleksa? 2-0-2, tako nešto, možda je malo jače. Ja mislim da on možda čak i 2-3 ima. Znači, nije još prestao da raste. Nije još prestao. Tako. Nije još prestao raste. Taj hercegovački gen, to malo duže traje. Ode, to malo više. Da. Ovaj, ništa, ajde samo, ajde, bole još malo o ligi, pošto evo, što kažu, odužili smo ovim stvarno bitnim temama i drago mi je što smo odužili o bitnim temama. Ovaj, što se tiče lige, opet negde, spomenuo si negde na početku, 5-6 klubova koji su tu negde favoriti za trofeje. Prošle godine imali smo finale Kupa Partizan, Mladi, Radnik. Dakle, negde je sve moguće, svi negde da dođu do završnih borbi u ovakvoj ligi, u ovakvoj konkurenciji. Jeste, jeste. I mislim da tu, ovaj, koliko god nikom nije lako, da tu profitira stvarno srpska odbojka. I to ono što treba da nam je svima drago, jer mislim da što bude interesantnije, bit će u nadmetanju ekipa, to će biti ljudima interesantnije da gledaju. I više će se pričati, i više će se ljudi uključivati. I isto mi je drago, ovaj, to moram da kažem, stvarno da pohvalim ovaj savez, ovaj, što imam informaciju da će uskoro da krene i sa challenge-om, to je taj, da kažem, srpski challenge, koji, znači, nije u pitanju ni poljski, ni italijanski, ni, nego jednostavno naš, koji smo mi, ovaj, kompletno napravili, tako je. I ovaj, mislim da je to negde i jako važna stvar, da se uključujemo nešto što je već postao standard i u ovim jačim evropskim ligama i u ovim takmičenjima svetskim i evropskim. To mi je, na primjer, stvarno super stvar i jako pozdravljam. Isto tako što će biti dva prenosa nedeljno, ako sam ovaj dobro shvatio, znači što muški, što za ženske, odnosno što za ženske, što za muške prenose, i to mi je, mislim da takvim stvarima da ćemo samo još više, ovaj, podići kvalitet i takmičenja, ovaj, i u ženskoj i u muškoj konkurenciji. Kaži mi, da li primećuješ da negde, ovaj, publika negde i prati kvalitet, ajde sad već, što kaže, godinama si tu, da li primećuješ neki pozitivni trend širom terena, ovaj, što se tiče publike na mečevima? Pa ja moram da primetim da je u ženskoj odbojci, ovaj, u ženskoj, ovaj, na ženskoj strani to mnogo interesantnije i zato mi je drago što se sad muška konačno malo razbudila i razmrdala, jer kad ovaj gledam prenose ženskih, ne uživo, ali ovako na TV-u kad imam prilike, to stvarno su, ono, mislim, i pune tribine i navija se i bude dobrih mečeva, tako da mislim da je tu ovaj interesovanje već dobro, ovaj, podignuto na ženskoj, ali da će sada i u muškoj biti interesantnije i da će to biti sigurno, ovaj, kvalitet plus. Dobro, ovaj, klub niste dugo osvojili, dugo niste osvojili, 3 godine. Ovaj, ali niste imali sreće, mislim, u žrebu za četvrtfinale. Ovaj, Spartak je ozbiljan, možda i najteži iz tog nekog šešira. Jest, jest. I ja stvarno... Izvijem se, samo da pomenemo, ovo, igra se jedan meč. Da, da. To je ono što daje, ovaj, posebnu dražu. Jedan meč. E sad, ono što je, da kažem, za nas bolje, igramo kod kuće. Međutim, ovaj, gledao sam utakmicu Radnički, sad kada sam se pripremao za Radnički, gledao sam Radnički Spartak i Spartak, stvarno,
opet prikazuje igre od prošle godine, znači sa mnogo energije, jedan veliki, veliku količinu energije troše svi igrači i to im daje jedan veliki benefit kao ekipi. Znači oni su uspeli, gubili su 2-0 od Radničkog, da u trećem setu preokrenu, pobede četvrti, peti, odnosno treći, četvrti, dođu u taj brek i pobede na kraju nad Radničkim. Tako da očekujem da će to biti jedna veoma teška i neizvesna utakmica za obe ekipe. To je ono što očekujemo sad. Vidjet ćemo ko će pobediti. Dobro. Ali mislim da, mislim da i ovi ostali parovi, znači Radnički Ribnica, da će biti isto interesantan ovaj duel. Tu Zvezda igra sa Mladim Radnikom, samo ne znam, Zvezda igra kod kuće, je li tako? Jesi to igra kod kuće u Beogradu? Moramo da proverimo, da. Da, a Partizan, možda Partizan ima najlakšeg protivnika, Spartaka iz Ljiga. Eto, to je onako možda najjednostavnije, a ova tri para da će svaki biti neizvestan. Da, Zvezda ispala prošle godine Mladog Radnika. Da, pa i moram da kažem da sam, baš sam onako se iznenadio da je Zvezda u ženskoj konkurenciji ispala do Mladinca. E sad, to sam baš bio onako iznenađen kad su mi rekli. Da, uopšte nisam znao, nego su mi samo rekli rezultat i tu sam bio zatečen, ali onda sam čuo da tu u stvari nije bila Zvezda, ako sam dobro shvatio, u najjačoj sastavu. Pa bili su oni u najjačem sastavu, ali nisu izveli postavu. Najjaču, pa onda malo poslije. Znaš, ono, kad ti hoćeš, onda ti malo i ne da. I tako vas okreni. Jeste, da. Mislim, dešava se i to. Tako da, eto, u ženskoj odbojci već bilo iznenađenje sad. Čekamo muški raspad. Pa dobro, nije bilo hodan su muškoj u kupu, ali u prvenstvu. Ja ne pamtim da je ekipa, imat ćemo mi podcast i samo za našu ligu, ali ne pamtim da je ekipa koja je izgubila set 25-8, dobila meč 3-1. Ja seti. To ćemo kasnije. Jel znaš, Bole, o kojoj ti utakmici pričam? Ček. U Subotici, jel tako? A Pazova Partizan. A da, ovo sada što su igrali... To je iznenađenje. Da. Ne, to jeste bilo iznenađenje. Mislim, tu sam isto bio iznenađen. Mada moram da kažem da kod Pazovčana u onoj sali nije lako igrati. Nije lako igrati. To svi kažu. Ali dobro, i to ne umanjuje njihovu pobedu. Pred Pazovu da se pripremaš i u malom Spensu, velika je sala. Znači, moraš i u osnovnu školu da ideš. Ne vredi. Moramo da odemo na prijateljsku utakmicu tamo da bi se pripremili. Tako. Eto, to je još jedan pokazatelj. Biće tu, mislim da će biti dosta iznenađenja. Da. Milanče, imaš reč? Ja imam na kraju samo eto pitanje, a vi ako imate onda da više Bole, to smo udavili i pričao je više nego na treningu. Ne, ja sam vas udavio. Ne, ti si nas prosvetio. Meni je sad žao, mislim, ova priča je stvarno, što kaže, može da ode i u nekoliko sati, ima milion smisla. Pitanja ja ću da predložim apropo one ozbiljne teme od malo časa, jer vidimo da Bole... što kaže, vlada materijom i mislim da ima još mnogo toga pametno da se kaže možda u nekom narednom, za neki period zapravo, da organizujemo nekoliko, ajde da kažem, trenera pa da vidimo šta negde svi misle o tim nekim gorućim temama u kojima negde i treba da se bavimo i da se pozabavimo, jer uskoro dolazi ono vreme što je rekao da će neko morati da menja reprezentaciju koja je sada na sceni. Pa mislim, to je proces. Znači, kako bih rekao, eto, ja sam bio igrač koji u jednom momentu došao do kraja svoje karijere. Mislim, znam zašto sam to prošao. I Miljković, i Gerić, i Mešter, i braća Grbić. To je jednostavno prirodan proces. Tako da i svi ovi naši momci koji sad igraju, koji stvarno uradili sjajne stvari u reprezentaciji, doće vreme za smenu generacije. Sad da će to biti za godinu, dve, tri, pet, ali vreme dolazi. Doći će. Da. Tako je. Jaglija? Dobro, Milan. Ništa, ne bih više zadržavao Boleta. Hvala Bole, ja sam uživao, ja uvek. Ja od kad sam počeo da se bavim ovim poslom, svaki moj razgovor sa Boletom je bio baš onako uživanje, veliko jedno uzajamno poštovanje i stvarno kao i sada. Evo, i jedva čekam opet negdje da se sretnemo na nekoj kafi i da opet malo pričamo odbojci. Da razmenimo iskustva. Hvala Jaglija, hvala. Mislim, hvala u svakom slučaju i na pozivu. Eto, ako budete bili, ako bude bilo još prilike, vrlo rado ću se odazvati.
da diskutujemo. E pa evo, ajde za kraj, onda ja samo da te pitam, Jaglija je, ajde, u jednom trenutku ispomenuo da si mlad trener i jesi mlad trener, ali ovaj, mislim da Jaglija nije spomenuo kad je pričao sve ono da si bio i selektor, jel tako, i reprezentacije Crne Gore, da si bio u Budućnosti Rivijeri, da si bio u Olimpijakosu i tako dalje, ali razlog zašto ovo kažem, mnogim ljudima je onda bilo čudno kada si ti prešao, ajde da kažemo, i te funkcionerske vode, postao sportski menadžer Vojvodine, onda im je opet bilo još čudnije što si se vratio trenerskom pozivu i sad mene zanima da li, kako ti projektuješ sad svoju budućnost, da li pod jedan se vezuješ za Vojvodinu u svakom smislu ili tamo negde planiraš da se otisneš u inostranstvo, da budeš opet trener negde ovaj, u nekoj ligi, kluba ili reprezentaciji ili tako dalje. Eto, to za kraj ovako. Ja za kraj, ali da ne bih, da vas ne bih previše zadržavao, morat ću da skratim odgovor. Pa ne, moram da kažem da ja sam ovaj, imao ponudu od Olimpijakosa da ostanem i dalje tamo, međutim ja sam teo da se vratim jer sam negde imao svoje privatne razloge da se vratim u Srbiju i na taj način sam eto tako zaustavio tu trenersku karijeru posle nekih 3 ili 4 godine. I ovaj, e sad onda kad sam došao ovde stvarno je, mislim, ideja bila budem sportski direktor. I ovaj, ja znam dok je, ajde kažem, s Biljići u više navrata smo razgovarali vezano za trenera, bilo je tu razgovora s nekim trenerima koji su i u Vojvodini i van Vojvodine. I onda je on dosta, ovaj, da kažem, nekih informacija, pošto se i raspitivao i kod ljudi u kojima poverenje i čije ovaj, mišljenje ceni, i svi su ga upućivali, to jest dosta njih je upućivalo na mene i ja sam tu stvarno bio u otporu što se tiče prihvatanja, jer jednostavno sam imao svoje razloge. Međutim, u nekom momentu, eto, osetio sam potrebu da prihvatim i da pokažem, eto, koliko mogu da pomognem. I što se tiče budućnosti, ne bih ovaj, komentarisao, jer jednostavno, ne znam, znači, ja volim Vojvodinu, odrastao sam u Vojvodini i stvarno se trudim da dajem sve što mogu Vojvodini u smislu, da li sportski direktor, trener, kako god. I sad, šta će biti u budući u smislu te tenis karijere, ne znam, jer jednostavno nisam se projektovao, nisam se bavio toliko time, jednostavno sada sam tu, uživam u tome što radim, lepo mi je i dajem svoj maksimum. Tako da... Tako da diplomat. Se tako i dalje. Pošteno. To je dovoljno. Dovoljno. Dovoljno za kraj. Eto, hvala još jednom u ime svih nas. Bio si nam zaista ovaj, divan gost i... Bićeš i ponovo sigurno, da li u nekom većem formatu, ko što kaže Rile, ili ponovo ovaj, tamo negde kada odmakne sezona ili pred kraj, da eto vidimo šta se dešava u borbi za medalje, gde će Vojvodina sigurno da učestvuje. Tako da hvala ti još jednom, hvala ti što smo, izvini što smo ti oduzeli malo vremena ovaj, i puno sreće eto, u nastavku sezone. Hvala, sve najbolje i do skorog viđenja.